svi danas gledaju. Znam da televizija Pink, ako ne grešim, često emitujete moje filmove i ja sam ponosna na te filmove, pogotovo na samu sebe, pošto sam počela onda kada nisam ni razmišljala da ću se ikada baviti glumom i pevanjem. Jednostavno sam izabrana na nekoj audiciji, neko je video moj talent. Ja se tim filmima dičim, a mene ljudi poznaju po tim filmovima, tako da... Na osnovu tih filmova i si pozvana u reality. Tako je, na osnovu tih filmova sam ja pozvana još prošle godine, kada se nije ni znalo da li će biti Farma 6 ili ne, kada su već bili onako dogovori, pregovori sa svima učesnicima koji su učestvovali. Ja sam u zadnji čas odlučila da dođem pred početak Farme 6 dana. Znači, došla sam tačno iz Los Angelesa, gde živim. Ti filmovi su meni u veoma lepom sećanju, ja ih rado gledam. I sve te kostime koje sam nosila tada mogu da ih nosim i danas, tako da... I poenta je da se ne stidiš svega toga što si snimala, ne, zašto bih se stidila, to je... što filmova, što Ne, nema potrebe da se stidim tih filmova. Ja sam imala jednu veoma zapaženu ulogu u svim tim filmovima o Sekuli i ortacima i o Tomboli, gde su pisane pesme za mene specijalno. Recimo, prvu pesmu je pisao Zahar u toj Tomboli, tako da se ja ponosim mojim filmovima. Pričat ćemo i o tvojim pesmama. Hajde da čujemo još nekog